U okviru tribine Kulturni šok i doli mladih nekad i sad na letnjoj sceni biblioteke Vlada Aksentijević govorili su Aleksandar Petrović Aca, frontmen grupe Orthodox Celts i Miša Aleksić, basista i jedan od osnivača grupe Riblja čorba. Oni su pokušali da daju odgovori na pitanje zašto su najnovije istraživanje pokazala da su mladim momcima do 25 godina idoli Nikola Tesla, Patrijarh Pavle i Novak Đoković, a devojkama do 25 godina idoli su Svetlana Ražnatović i Jelena Karleuš. Reaguju na ono što im je servirano u medijima i da one eventualno kroz sliku tih pevačica vide možda neku svoju projekciju u budućnosti i misle da je to način na koji mogu možda da postignu nešto u životu, odnosno smatraju verovatno da je to što su te pevačice postigle, da je to pravi neki životni put za uspeh. Tribinu Idoli mladih nekad i sad je vodio Karlo Astrahan, urednik programa biblioteke Milutin Vojić. Da ne budem previše kritičan, mislim da trenutno ovo društvo je, ne trenutno nego i u poslednjih 20 godina, se degradiralo. I ne vidim u stvari da će biti nešto bolje u narednih par godina. Ima pojedinaca koji su kvalitetni, nisu krivi mladi ljudi, krive je, da kažem, krive su okolnosti političke, društvene, ne mislim samo na ovu zemlju, nego u čitavom svetu. Krivo je loša finansijska situacija, ekonomska situacija i ona određuje negde i potrebu za kulturom. Čovjek kad je gladan, on prosto nema ni vremena, niti može da misli o kulturi, a kamoli o obrazovanju. Istraživanje su pokazala da je kod ženske populacije drastično više iskrivljena slika kada je muzika u pitanju, moda i želje. Tony Montana je rekao, devojke su krive za sve. Ja mislim da je u suštini dobrim delom u pravu, jer kad se sabereš i oduzmeš, uvijek nešto u životu radiš iz jednog od dva razloga. Prvo je da sebe iskažeš na neki način, sad u našem slučaju to je preko muzike, ili da fasciniraš neku devojku. Znači ovih 50% odmah znamo zašto je u toj priči. Ali šalu na stranu, vrlo je nezgodno vreme, vrlo su nezgodni uslovi. Dakle, sada više nije čak ni moguće porediti uslove u kojima smo mi odrastali, morao si da odeš negde da uzmeš ploču, da je doneseš kući, da presnimiš i tako dalje i tako dalje. Nije bilo na klik od tebe. Tako da, kad o svemu tome pričamo, mora da se uzme u obzir to da je danas apsolutno sve moguće raditi iz fotelje. I onda u tom kontekstu svaki dalji napor, pa sad ne mogu da kažem većini, nadam se da nije većini, ali dobrom delu tih klinaca je besmislen. Ko treba da reaguje? Prvenstveno država, s jedne strane, s druge strane mediji, ali naravno u dosluhu sa državom. Nekada je, ja se sećam kad sam ja počeo da radim na Radio Beogradu, nije moglo bilo šta da se emituje. Dakle, niti je moglo da prođe do fonoteke, a kamoli da se uzme iz fonoteke nešto što nema određeni kvalitet za emitovanje na programima Radio Beograda. Te u tom kontekstu sada mislim da je potrebno uvesti, pa nemam da kažem sad komisija, ajde, to je malo preterano, ali određenu dozu odgovornosti i autocenzure. Mediji su ti koji forsiraju jednu određenu vrstu muzike ili kulture, tako da kažem, i mladi ljudi jednostavno prate to što i mediji serviraju, ali opet mislim isto tako da među mladim ljudima ima i tekako veliki broj njih koji umeju da prepoznaju prave vrednosti. Kultura i samo vaspitanje dolazi iz porodice. Znači, ako ti mladi ljudi koji rastu među roditeljima koji su umeli da slušaju i da prepoznaju ono što je vredno, da će oni slediti to. A mi smo samo tu da pomognemo i da malo poguramo te prave vrednosti. Zatrpani paparaco emisijama i paparaco časopisima i onim što mediji plasiraju, izgubili smo tradicionalne vrednosti, istakli su sagovornici.